Dobrače. Večera želim da podelim par misli iz Biblije, a ovaj put ćemo otići do Starog Zaveta. I u suštini, ovaj čas je malo povezan sa onim prethodnim časom, koji sam držao pre par nedelja. Možete poslušati preko interneta ako ste zainteresovani. Naslanja se na taj čas. I u suštini pogledat ćemo jedan stih koji će malo znači, prošetati kroz Bibliju vezano za taj jedan stih. Znači, ako imate Biblije, Stari Zavet, konkretnije priče Solomonove, konkretnije 17. glava i još konkretnije, najkonkretnije 3. stih. Znači, priče Solomonove ili ti izreke 17.3. Kaže ovako, topionica je za srebro i peć za zlato, a srca iskušava Jahve Bog sam. Kako sam čitao Bibliju ovih dana, baš recimo ovaj deo pisma, ovaj stih mi nekako baš onako iskočio i Bog me baš onako, ajde kažemo, da ne zvuči onako ružno, isprovocirao, znači da malo znači, uđem dublje u ove stihove i baš onako da istražim konkretno šta, kako, pa bi sada podelite neke misli vezane za ove stih. Znači, peć je za, odnosno, topionica je za srebro, peć je za zlato, a srce iskušava Gospod Bog sam, Jahve. Počet ćemo od drugog dela stiha, znači, Bog iskušava srce. Šta je srce? Znači, prvo da utvrdimo šta je, koje tu pojamalo, da to pogledamo. Biblija kao Biblija jako mnogo, ili da kažem, na mnogo načina govori o srcu. Baš dosta spominje. Medicinski gledano, srce znamo šta je, ali jedan... Oho. Ovo ti svajmo. Da. Da. Eto, da. Dakle, u onoj varijanti medicinskoj, znači srce znamo da je neki, ali mišić, pumpa koja radi non stop i koja je vitalna za rad čoveka. I čim prestankom, barem se tako donedavno verovalo, prestaje život ljudi. Mada, jedna mala digresija, recimo u pravu, se ne smatra kad prestane da radi srce da je čovek umro. Smatra se da je možda na smrt datum i vreme prestanka bitisanja čoveka smrti, ali mi smo uvek verovali znači, da to kad prestane da radi srce, pošto uvek ima neka vreme delacije, ali nije sve to bitno. Šta je srce? Biblija kaže da je srce jedno mesto gde, ajde tako kažemo, se sreću, intelekt i emocije, razum i osjećanje. Na neki način da su povezana ta dva elementa. Da to predstavlja suštinu čoveka, njegovu bit i suštinu. Jedan od stihova koji definiše srce, ajde kažemo, definiše kakvo je srce, da li je ono dobro ili loše. Jeremija ima interesantnu definiciju. U 17. glavi 3. stih, možemo časkom pogledati da ga sad ne citiram na pamet. U stvari nije 3. stih, nego samo malo, da se ja to prolistam. Da. Podmuklio od svega je srce, jedva popravljivo. I ko da ga pronikne? Jako interesantno razmišljanje. Srce od svega je podmuklije. Zašto? Zato što
srce se naslanja na ono što je naš um i razum. Isus je dao jednu jako dobru observaciju, primer srca. Marko 7.21 da kaže, pitali su ga učenici njegovi, kad su ga, farizeji su ga napali, tvoji učenici jedu neopranih ruku i pogane telo. Znate verovatno tu priču. I Isus im govori, prvim rukama se ne onečisti telo, jer ono što ulazi u čoveka to ga ne onečisti, jer na određeno mesto izlazi. Ali ono što izlazi iz čoveka, to onečišćuje čoveka. I baš kaže, šta, jer iz srca izlaze zle misli, preljube, lukavstvo, krađe, nepokornost. Znači, čitav jedna jako interesantna lista, ne baš prijatna. Isus kaže, to iz srca što izlazi, to kalja, onečišćuje čoveka. Ali kako to dolazi u srce? Kako dospeva tamo? Pa tako što imamo naše misli. I naše misli vremenom, ako se dugo motaju kod nas, silaze dole, postaju deo nas i dolaze u srce. I kad su u srcu, one te kaljaju, one čišćuju. Silaze dole, praktikuješ. Ako si neoprezan, može to da se desi. Psalam 119. Malo ćemo načići ovako po stihovima, pošto ima jako puno tih stihova koje govore na tu temu. Psalam 119 je prilično ovako dugačak psalam. Osamnaesti stih. Samo da vidim, znači ja sam tu. U srce pohranih reč tvoju, da protiv tebe ne grešim. Psalmista je znao kako stvari funkcionišu. Kako možemo sprečiti da iz našeg srca izlaze zle misli. Tako što treba da ga napunimo. A kako ćemo ga puniti? Tako što ćemo uživati u Božoj reči. Znači, misli će biti te. Razmišljanje ide dalje. Kako kaže, znači, vratimo se na matični stih. Kako Bog iskušava naše srce? Kako? Imam dva načina. Znači, varijanta je, mislim, Biblija daje dva primjera. Prvi primjer je kroz okolnosti i kroz naša dela. Varijanta zapisana u Bibliji imamo u Starom Zavetu takođe, kralj Ezekija. Na tri mesta imamo zapisano jedan interesantan događaj, opet da kažemo, kada je naišla asirska vojska Sanherib, ga opkolio. I Ezekija, znači da sad ne ulazim tu priču, znači uspoje da odbrani grad, mislim, Bog je otvorio neprijatelja. I kaže druga dnevnika 32-31, možemo to da otvorimo. Znači stih. Samo malo, strpljenje. Isti Ezekija začepio gornji izvor gihonski vodi, tako dalje i tako dalje. Ezekija je bio sretan u svakom poslu. Samo kad su došli poslanici babilonskih knezova, poslanik njemu da se propitaju za čudo koje se dogodilo u zemlji, ostavio ga je Bog da bi ga iskušao i da bi se doznalo šta mu je u srcu. Šta se tu desilo? Ezekija je bio jako bolestan i Bog ga izlečio. Produžio mu je život za 15 godina. I kaže, recimo, pojavlja se ovaj tekst u dnevnika, u kraljevima i u Izaiji. I na drugom mestu, recimo, u Izaiji kaže da su došli knezovi babilonski nakon toga da ga posete.
I šta se desilo? On je bio jako sretan što su ga posjetili. I kaže Biblija da je otvorio sve. Pokazuje im je cijelo svoje domaćinstvo. Kaže, ništa nije im sakrio. I oružanu, i svoje riznice, svo blago, sve im je pokazao. I oni su otišli. I u to dolazi prorok Izaija i pita ga, šta su ti rekli ti ljudi? Došli su da me vide. Šta si im pokazao? Pokazao sam sve. I onda mu Izaija rekao, zato što si im to uradio, izgnanstvo će doći. Tvoji sinovi, neki od svojih potomaka koji budu potekli od tebe će biti uškupljenici. I šta je bio u stvari problem tu u cijeloj toj priči? Zbog čega, na koji način ga je Bog iskušao, kako kaže ovde, s druge strane naličija priče, da mu je Bog iskušao srce, na koji način? Pa, problem je znači bilo što su Ezekija, kao pripadnik Božjeg naroda, je bio sretan, jel, što je ga Bog izlečio, i dolaze ljudi sa strane. I Ezekija im se skroz otvara. Nevernicima, znači skroz im se otvara, sve im pokazuje, daje im sve svoje. Ovo sam ja, ovo sve, što bi se reklo, komplet im se otvorio, komplet im se predao. Znači, sve što imam, sve vam pokazujem. I Bogu se to nije svidalo. Jer, znate šta, Bog je ljubav, moram Bog. Bogu nije to bilo milo da mi se prema drugim ljudima, da im drugim ljudima dajemo sve, ne da se otvaramo. Znači, on im je dao sve na tacni. Sve na tacni. Kaže, evo, to sve im je pokazao. I Bog mu rekao, ovo nije dobro što si uradio. Imaćeš posljedice. A šta je bilo njegov stav na sve to? Ah, povoljna je reč. Bitno je da ne bude rata za mog života. Dok god sam ja živ, bit će mir. A posle mene, da će moji potomci ispaštati, nebitno. Bogu se nije svidalo što je on sebe predao drugima. Biblija kaže da je Bog ljubomoran Bog i da želi naše srce u potpunosti. I ovo je jedan način kako je Bog iskušavao njegovo srce. Kroz okolnosti poslao im je čoveka da vidi da li će verovati Bogu ili će se otvoriti i predati sve drugim ljudima. Ezekija je pokazao svoje srce. Drugi način su reči koje pokazuju naše srce. Isus je sam rekao, onim čega je srce prepuno, to izlazi iz naših usta. Ako je naše srce puno loših stvari, ne mogu izaći dobre stvari. Kako kaže, ako zar se sa drača beru smokve ili se trnja grožđe, ono što je u tebi, plod će se pokazati. To je jasno. Znači, naše reči, Bog će dozvoliti situaciju u životu kada naiđemo na probleme i kada će naše reči da otkriju šta je u našem srcu. I onda je pitanje šta je u našem srcu. I znate šta je dobro u cijeloj ovoj situaciji? Što Bog želi da nam srce bude dobro. Filipljanima 4. glava kaže, sve što je dobro, nevino, pravedno, čestito, na dobrom glasu, kreposno, to neka bude sadržaj vaših misli. Filipljanima 4.7. To neka bude sadržaj vaših misli. I Bog izvor mira bit će s vama. Nastavku, mislim da je sledeći stih. Bog želi da naša srca budu dobra. On je vrlo zainteresovan. Vrlo, vrlo zainteresovan da naša srca budu napunjene dobrim stvarima. I čemu je poenta cijela ova iskušavanja? Čemu je poenta? Pa, vraćamo se na matični stih Izreke 17.3. Kaže da topionica je za srebro, a peć za zlato. Zašto to služi? To su mehanički procesi koje pročišćuju. Pročišćuju te elemente. Srebro i zlato su dragoceni elementi jer imaju određena svojstva. Postojanost, jel, nešto slično što smo pričali prošli put. Postojanost, dragocenost, te neke plemenite osobine. I kako se oni mogu pročistiti?
postoji jedan jedin način, zlato i srebro. Ne možeš pročistiti, ajde kažemo, mehaničkim putem. Da uzmeš zlato, pa nožem ili ne znam ja nečim, fleksom ili kako god, da čistiš prljavštinu s njega. Ne možeš. Probaj. A još gore je varijanta što to ne vidiš. Uzmeš zlato, sija lepo, jel? Ali ne vidiš one mikro čestice prljavštine u njemu. Ne vidiš ono što je iznutra. Ne vidi se. I šta moraš da uradiš? Peć. Visoka temperatura, ne znam tačno koliko, i prljavština se onako, tako kažu, barem nataloži, mislim ne nataloži, nego se podigne gore, skineš i dobiješ čistije zlato. Što se kaže, više karatno zlato. Srebro isto tako. Da se pročisti. I šta sa tim pročišćenjem, šta dobijemo onda? Pa dobijamo vredniji materijal, dugotrajniji, bolji. Bog želi da iskuša nas iz istog razloga. Bog je zainteresovan za nas, kako kaže njegova reč, on je ljubomoran Bog koji želi da prebije u naše srce, koji želi da nas ima potpunosti. I on želi naša srca sam da iskuša, da ih pročisti, da bismo bili stabilniji, postojaniji, čisti, dugotrajniji. I taj proces nije uvek lagan. Kao što sam vam rekao za zlato. To kada odlazi u peć, nije dobro. Tada zlato bi reklo, aha, ne sviđa mi se toplo. Ali, krajnji efekat je dobar. Kao što smo pričali prošli put, za onog zemljoradnika. Je li da čeka ranu i kasnu kišu? Kiša kada padne, u tom trenutku njemu ne prija. Da se ne ponavlja, ali kiša kad padne, ko će sad ići u njivu, blato je, ne može se raditi, katastrofa, ne znam, traktor se zagreje, u ono vreme nema traktora, nego jeli plug, kiša ne, totalno mi ne odgovara, ali zna da je ta kiša je jako dobra, da će u svoje vreme doneti plod. Neophodno je da bi se odigrao proces do kraja. Isto tako i ovo. Bog je zainteresovan da naše srce bude očišćeno. Par stihova ću, znači, samo još pročitati na tu temu. Psalam, sam ne vidim da li je to taj. Psalam 66. Ne, to nije taj, ali sve jedno, znači možemo, i ovaj psalm, znači, da sam u srcu na zlo mislio, ne bi me uslišao Gospod. Jako interesantan stih, znači ima jako puno stihova sa srcem, koje Bogu, znači, ono baš dobro govori. Ali da sam negde zapisao, ali nisam. Nema veze, znači, sam misli se molio, Bože, pročisti moje srce. Postavi stražu da ti ne zgrešim. Iskušaj me, pohodi me, od noću mi iskušaj, kaže. Želim da budem bez mane tebe. Mislim, negde psalam tamo, na početku 20 neki psalam. Bog je jako zainteresovan. I šta je poenta? Isus, kao što sam rekao, Isus je rekao da iz srca izlaze zle misli. I srce se naslanja na naš razum. Jer srce govori na, odnosno usta govore na čega je srce prepuno. I to je znači jedna povezana cjelina. Jedna povezana cjelina. Znači um, srce vraća se na usta. I to je ono što predstavlja našu osobu. I Isus u Jovanovom evanđelju dao jedan zanimljiv primjer. 15. glave sigurno znate svi. Kaže, ja sam trs, vi ste malo mladice. Svako ko ne ostane meni, ne može roditi roda. A svaka mladica koja je na meni, koja ne rađa rod, ili rodi mali rod, znači, otac moj seče, zašto? Da biste više roda rodili. I da vaš rod ostane. I da šta god zamolite u moje ime, ispunit će vam otac. Bog želi, znači, da naše srce bude
čisto, da ga očisti, pročisti, iskuša, on sam, da bismo rodili rod koji će da ostane. Rod koji će ostane. I da bi se time proslavio Bog. Kako kaže njegova reč, da bi se proslavio Otac i da što god tražite u moje ime, Bog će vam dati. Korinćanima, drugoj poslanici, to smo i prošli put isto govorili, bitno je kako gradimo. Bitno je kako gradimo. Kako kaže Pavle, ja sam kao mudri neimar postavio temelj koji niko drugi ne može biti osim Isus Hrist. A svako neka pazi kako zida. Zlato, srebro, kamenje ili drvo, seno, slama. I svači delo će pokazati. I onda kaže u trećoj glavi, jer će Bog suditi misli. Po mislima će suditi, svakom će se pokazati šta je gradio za život. I ako Bog, ako dozvolimo sad, a dozvolit će vam, Bog hoće, zainteresovan je, da naša srca budu već sad pretopljena, čišća, naš rod će ostati. Naš rod će ostati. I ono što je interesantno u celoj toj priči, Bog je taj koji je zainteresovan za to sve. Bog nam daje snagu. Bog je taj koji uliva u nas. Bog je taj koji nam pomaže u svemu tome da naš rod ostane. Ako imamo nečistoće, Bog dozvoli životne prilike da to izgori. Da se rod pročisti. Da bi nama ostalo roda i onda nam Bog za to da nagradu. Kaže da ćemo primiti vence. To nije naša zasluga. Bog je taj koji nas gura u tu priču. Naša je da dozvolimo da Bog iskuša naša srca. Jer On zna šta je najbolje za nas. Da li putem okolnosti, kao i uvek, znači kao iz Ezekija, da pazimo prema kome se otvaramo, ili će reči naše pokazati. Reči jasno pokazuju ono čega je srce prepuno. Vrlo, vrlo jasno. I Bog nam daje recept za to. Imajte misli čiste. Razmišljajte o onim stvarima koje su, kao što sam čitali sad, da ne pomenem, u Filipljanima, 4. glavi. Razmišljajte. Ima na mnogo mesta. Kako kaže, i Rimljanima 12, početak. Preobličavajte se obnovom svog uma, razmišljajte, prinesite sebe kao živu žrtvu. Znači, Bog je taj koji nam daje snagu. I nama se nekad ne sviđa. Ne sviđa nam se ako, kad dođe vatra. Kao što je rekao Petar, njegove poslanici, nemojte se čuditi ako vatra besni među vama. Jer to mora da se desi. I ako sud počinje od kuće Bože, šta će tek biti sa neznabošcima, sa nevernicima? Požari će doći. Ali, kao i prošli put, razmišljajte o perspektivi. Šta je naša perspektiva ovde na zemlji? Da li ovaj kratak život, neki kratak život, nebitno od koliko desetina godina, ili život u večnosti? I srce je najvažnije, to je cijela priča. I možda jedan završni stih gde isto kaže izreke, mislim da je 3. glava, čuvaj svoje srce. Povrh svega čuvaj svoje srce, jer iz srca izvire život. Naša odgovornost je da pazimo. Da pazimo čemu razmišljamo i da dozvolimo da Bog oblikuje naše misli i srce. I Bog je obećao, znači, da će nam pomoći. Da Bog želi da, kako kaže, da ljubomoran Bog i da stalo mu je do nas. To je bilo kratko jedno razmišljanje na tu temu i možemo se moliti. Bože, hvala ti što si ti dar Bog i koji se brine za nas i koji nas voli. Ja te samo molim sada da nas ispuniš Tvojim Svetim Duhom kao i uvek i da naše živote budu Tebi ugodni i molim te samo da nam daš čisto srce, da razmišljamo one prave stvari o Tebi i da pomozi nam samo da otklonimo zle misli, da se skoncentrišemo na Tebe i Bože, Ti nam daj snagu da želimo da živimo za Tebe i da te budemo ugodni u svemu i primi svu slavu i hvala u našem životu i čuvaj naše srce i pomozi nama da budemo oprezni i da Ti verujemo. Molim Te to ime Isusa Hrista. Amen.